Ćao svima, ovo je novi izazov. Wow, devojke su bacile bombe u sobe. Šta se tamo pojavilo? Oho, dve sjajne kućice za lutke. Jedna sa Barti Hubabubom, a druga sa čokoladnom braclutkom. Kako sjajno! Hajde da što pre počnemo da ukrašavamo kućice. Moja Barbie je već donela savršenu farbu za našu kuću. Odlično! To je baš ono što treba. Čak i po gustini kao žvaka, ne samo po boji. A šta ako probam? Pa to je stvarno žvaka. Da, hajde da što pre sipamo svu žvaku na kuću. Jao, pogledajte kako lepo curi. Neverovatno. Jako mi se sviđa. Da. Divno. A sada uzimam Hubabubu. Otvaram. I otkidam male komadiće. Tako je. Zalepit ću ih na kuću. Gledajte, ispale su prave pločice. Moja Barbie mi je čak i pomogla. Wow, baš dobro. Ali naša kuća će biti čokoladna. To je još bolje. Šta je bilo, brat? Wow, pa to su Kit Kat bombone. Sjajna ideja. Hajde da ih otopimo. Koristit ću fen za to. Odlično radi. Da. Hajde. Ups, moja lutka. Odletele. Leslie! Upropastila si moju kuću. Tvoja lutka se zalepila ovde. Uzmi je. Ups, to se desilo slučajno stvarno. Moja jadna lutka. Tvoja kosa je uništena. Dobro, gde sam stala? Tačno, treba otopiti bombone. Odlično, sad imam farbu od čokolade. Moram da je probam, ne mogu da odolim. Da, to je tako ukusno. Ups, moja braclutka je protiv toga da jedem farbu. Dobro, odmah počinjem sa farbanjem. Znate šta? Biće brže ako jednostavno sve sipam na kuću. Da, uspelo je. Naša kuća izgleda tako primamljivo. Pogledajte. Cool. Šta je bilo, brat? Izgledaš zabrinuto. Shvatila sam. Želiš da zalepim čokoladne pločice na krov? Dobro, hajde, uradit ću to. U pravu si, tako je lepše. Wow, Rose, tebi je ceo krov u žvaki. Kako je to lepo. Da, baš tako, Leslie. Moja Barbie i ja smo se baš potrudile. Naduvat ću još jedan balončić. A sad ga treba zalediti. Odlično, uspelo je. Sada ovim balončićima mogu ukrasiti kuću. Dobro, a mi ćemo na krovu kuće imati fontanu. I to ne bilo kakvu, nego čokoladnu. Da. Ona će direktno sa krova da teče u bazen. Tako je. Pogledaj ovamo, Rose. Fontana radi. I bela čokolada već teče u bazen. To je tako moćno. Ni ja ne bih odbila da imam kuću sa bazenom. Neverovatno. To je stvarno dobra ideja. I šta ćeš reći na to? A ja imam ceo aparat sa žvakama, jel ti jasno? Smislila sam da ga stavim na krov. A tu će biti tobogan za žvake. I bazen može da se napuni žvakama. Hajde da probamo. Ovo radi. Da, uspelo je. Bazen se puni. A sad mi treba tobogan za moju lutku. Da, i ja sam našla savršen čokoladni tobogan. Stavit ću ga ovde. Uspelo je. Sad naše lutke imaju bazene. Hajde, isprobajte ih. Gledaj, sviđa im se.
Baš mi je drago. Hajde da nastavimo sa ukrašavanjem kućica. To je jako zanimljivo. Da, slažem se. Baci kocku. Donela sam stvari da opremim prvi sprat kuće. Imamo te gomilu različitih aparata. Ovo će biti prava igraonica sa žvakama. Moja lutka obožava žvake i da igra igrice. Leslie, šta to sebi dozvoljavaš, jeli? I ja hoću žvaku. Daj mi da se poigram. Wow, osvojila sam par komoda. Ukusno, hoću još. Leslie! Odlazi kod sebe, smetaš mi. Moraš sama da opremiš prvi sprat svoje kuće. Ona uopšte ne želi da ode. Šta da smisli? Znam! Imam blaster sa žvakama. Sad ću je upucati, eto ti. Uspela? Jao, pazi malo, to boli. O, brat, šta je bilo? A? Kolač? Da, hajde da ga bacimo u Rose. Neka zna kako je to kad neko puca u tebe hranom. Promašila sam, ali zapamtit ćeš to. Hvala, brat, na pomoći. Šta želiš? A? Ringišpil? O, dobro, odmah ću ga napraviti za tebe. Treba samo da uzmem crtež konja. Zatim ću staviti slamku i obojiti crtež čokoladom. A kad se čokolada stegne, dobit ćemo čokoladnu figuricu konjića. Zatim dodajem detalje i eto, naš ringišpil je spreman. Kako super. Sada moj brat ima svoj vašar kod kuće. Hajde da ti uključim ringišpil. Radi li? Da, kako sjajno. Hajde da pojačamo brzinu. Wow, kako brzo. Tako je još zabavnije, zar ne? Pojačat ću još, hajde. Mada ne, hajde da uključimo na maksimum. Ups, izgleda da sam malo preterala. Jao, izgleda da moja lutka već vrišti, a ne sme se. Moram brzo da smanjim. Nadam se da se neće naljutiti. Obožavam mehuriće od sapunice. Tako su cool. Ukrasit ću njima sobu na drugom spratu. Savršeno. A sad ću ovdje staviti kadu. I napunit ću je vunom. Da, cool. Zatim stavljam WC šolju i veš mašinu sa praškom. I trebalo bi da operem prljav veš. Aha, sipam prašak. I gledajte, dobili smo savršen roza mantil. Sad je sve spremno da se moja lutka okupa. O, kako je to lijepo. Uživaj, draga. Šta? Nije loše. A ja ću sada napraviti sjajnu dnevnu sobu. Gledaj. A zidovi u sobi će biti od bele čokolade. O, kako to sjajno izgleda. A sada uzimam poki štapiće i polovinu čokoladnog jeta. Zalepit ću par štapića na jaje. I gledajte. Dobili smo čokoladnu fotelju. Zar to nije super? Unutra ću staviti marshmallow. I to je to. Na ovim čokoladnim foteljama će sedeti moja lutka. A tu će biti storčić za čajanku. A hoću još da stavim čokoladni klavir. Ali prvo ću ga napuniti bombonama i dodati poklopac. Super! Poređat ću diske. Potrebne su i bele i crne. Odlično! Moja lutka neverovatno svira. Sada ću vam pokazati. O, kako lepo! Savršeno si odsvirala. Bravo! Jao, moja lutka je tako umorna.
što pre napraviti spavaću sobu? Da, sad ću napraviti savršen krevet od žvake. Tako je. I neću zaboraviti metan od čebe. Uz glavlje, jastuci, odlično. Tu ću staviti sto, ovdje okačiti plakate. A ovdje će biti ormar. Spavaća soba za moju Barbie je spremna. Leslie, a šta je kod tebe? Trebaju mi čokoladne Lego kocke. Sad ću sastaviti krevet od Lego. Da, ispada odlično. Stavit ću ga u sobu, a zatim dodati lampu, komodu, stočić i stolicu. O, kako lepo je spalo. Moja lutka je oduševljena. Devojke, vaše kuće su tako prelepe. Teško je skinuti pogled sa njih. A čija kuća je bolja? Neka odluče gledaoci u komentarima. Dakle, da počnemo. Treba mi moj butler. Dođi ovamo. O, donosi savršen zlatni tepih. Tako je mekan. Možeš da ideš. Dakle, želim da sva kuća bude mekana. Odlično. Moja lutka je također oduševljena. Obožava zlato, baš kao i ja. A mi nemamo para na zlato. Nema veze, zato ima bojice. Sad ću ih zalepiti na krov. Da, tako je. Izgleda odlično. A sad ću uzeti flomastere. Da, i nacrtat ću nešto lijepo na kući. O, da, ja odlično crtam. Pravi sam umetnik. Obožavam cvetove. Super! Dakle, a šta ima u đubretu? Stari buket? Ali treba će mi ova ukrasna hartija. Odlično! Zalepit ću je na prvom spratu. Tako je! Odlične tapete, ništa im ne fali. A sada uzimam flomaster i drveni štapić. Sad ću nacrtati lep parket pravo na kartonu. O da, divno. A bitno je sve raditi ravno. Eto, uopšte se ne razlikuje od pravog parketa. A sad ću napraviti namještaj. Za cool kauč mi treba nekoliko starih sunđera i pištolj za lepo. Gledajte! Gotovo! Ispala je prava fotelja. A tu ću staviti komodu i poređat ću biljke. I još ću uzeti staru krpu, a bit će dobra za tepih. Stavit ću sto. A ovdje neka bude polica. A sad ću nacrtati portret moje lutke. A nemoj da mrdeš. Aha, tako je. Ispadaš odlično. Gledaj! Super je što ti se sviđa. Stavit ću sliku u ram i okačit ću na zid. Dodat ću još par crteža. Odlično, tu će biti sto i stolica. A ovdje ću okačiti zavese. Odlično, sada možeš da pogledaš svoj prvi sprat kuće. Imaš tako slatku dnevnu sobu, sjajno. Jao, to izgleda jadno. Kod mene će sve biti bolje. Butleru. Odlično. A sada odlazi. Dakle, tu su svi moji omiljeni lakovi za nokte. Sad ću izabrati najbolju boju. Da, ova roza je super. Nacrtat ću srce. Kako je slatko. A sad ću ga obojiti. Lepota. Šta dalje? Dvorište! Ti si već ovdje, odlično. Hvala ti na poklonu. Gubi se. Da vidimo šta je unutra. A tu je predivan kamin. Kakva lepota. Stavit ću ga ovdje. I obozno treba cveće i tepih. Tu ću staviti fotelju i sto. Moja lutka će moći tamo da večera. I obavezno trebaju prelepe fotografije. Sad ću da te slikam. Da vidimo šta je ispalo. O, ti si kao i uvek prelepa. Stavit ću ram i okačit ću sliku u sobi. A još su nam potrebna perija. Gotovo.
Lutko, pogledaj brzo šta sam napravila za tebe. Šta je? Jesi već ogladnela? Nema veze, pripremila sam ti tvoj omiljeni desert i koktel. Prijatno, draga moja, uživaj. Oho, napravila si tako skupu sobu? Nego šta? Moja lutka će imati čak i najnoviji iPhone. Ekskluzivno samo kod nje. Sad će pozvati Kena u pomoć. I mi ćemo zajedno praviti drugu sobu. Dakle, na pod moja lutka želi da se stavi beli tepih, a na zidove da se zalete roze tapete. O, Ken, tako si vredan. Hvala ti na pomoći. Čak je rasporedio nameštaj. Tu je stavio lavabo, a ovdje policu za peškire i bočica lutke. Stavio je WC šolju i okačio portret naše omiljene lutke. Čak je uspeo da prenese kadu. To je tako cool. Dobro, i ja sam spremna da pomognem. Sad ću napuniti kadu dijamantima. Odlično. I pustit ću lutkinu mačku. Evo je. Moja lutka konačno može da se kupa u vrućoj kadi. Odmaraj, draga moja. Stavit ću ti masku na lice. Uživaj. I ja ću se odmoriti zajedno sa tobom. Kožu treba pažljivo negovati. Oho, zlatna maska? Pa dobro, a šta ja da smislim? Znam, uzet ću papir u boji. Moja soba će biti ljubičasta. Cool. A sada otvaram teglu sa dugmadima. I ubacit ću ih u zid. Gledajte, to izgleda jako lepo. Baš mi se sviđa. A sad ću uzeti puno vune. Napravit ću od nje tepih u sobi. Oj, spalo je tako mekano kao neki oblak. A nameštaj ću napraviti od plastelina. Dakle, počet ću sa toaletom. Ispalo je cool. Stavit ću ga ovdje. A još ću okačiti zavese. Tu će biti lavabo. Jo, tako sam ogladnela. Hoću da pojedem ove pahuljice. Oho, točno! Hajde da od kutije napravimo tuš kabinu. Uspelo je? A tuš ću napraviti od dozatora za sapun. Da, i treba mi još žica. Odlično! A zavesu ću napraviti od kese. Ispalo je super! I poređat ću gumene patkice. I okačit ću još peškire. Divno! A sada hajde da presvučemo moju lutku. A vreme je za tuširanje, draga. Jel ti se sviđa tvoj kupači? Sjajno! Sama sam ga sašila. A za početak istuširaj se. Tuš stvarno radi. Uspela sam. A ja imam ovaj sanduk. U njemu su skriveni svi moji dragulji. Napravila sam od njih zavese. Na pod ću staviti pločice od zlatnih novčića. A tu ću staviti krevet. Ovdje će biti lampa. A tu kozmetički sto. Da, i obavezno treba ogledalo. A tu će biti maneken za haljine. Sada moja lutka ima spavaću sobu. Ali treba joj haljina. Gde je moj stilista? Zdravo, draga, zvala si me. Šta treba? Frizura? Ne meni, lutki treba haljina. Naravno. Sad ću sašiti savršenu haljinu. Kako ti se sviđa ova? Ne, to ni to. Dobro, onda hajde da promenimo. Kako ti se ova sviđa? Kakav užas. Razumela sam, ali ova je savršena, a zar ne? Wow, da, to je baš ono što treba. Uspela si. Evo tvoje plate. Je li toliko dovoljno? Ne, daj mi još. Ćao, čao. Dobro, za prelepu haljinu mi nije žao. Sada moja lutka izgleda kao princeza. Kako je to sjajno.
Sada mogu mirno da čitam časopis. Stani, a koji seko stranice? Ups, to sam ja. Mislila sam da ti časopis više ne treba. Dakle, na pod ću sipati pesak. Odlično. Stavit ću kantu, lopatu i slatko štener. A tu će biti viseća mreža. Eto, sada moj lutka ima svoju plažu, pravu kući. Zar to nije super? Sad je uvek kao na odmoru. Na krov ću zalepiti cvetić. Gotovo! Ne mogu da verujem da smo uspjele da napravimo 2 divne kuće. Da, ali moje je ipak bolje. Samo pogledajte. Prelepa je. Ali dobro. I Mija je se potrudila. Njena kuća također nije loša. Dakle, napišite u komentarima čija vam se